kvartetama. Ali djetita sada prima nego... Ne poznajem nikoga u ovog ovčana dara. Sve znam kako... Spusti na šahtu. Tu, tu im daj. Vidite ljudi. Vidite koliko ih ima ovdje. Ovo njima mnogo znači. Koliko je kuce, a vidite, svi su gladni. To. Tu, tu, oni će to da iskoriste. E, odlično. Odlično. Sad, odlično ljudi, jel vidite? Vidite, se parla. Idjet, Nekaj. Evo vidite ljudi, to je to. Evo, ovi su ovdje, jedan deo njih je nahranjen, ovdje smo vidjeli mnogo ovakvih grupa, po troje, četvero, petoro, ne mogu, kažem vam, evo sad menjam kameru, ne mogu sve da snimim, ali evo samo da vidite kakva je situacija, jako su gladni i mi smo se tu našli, sad da im koliko toliko pomognemo. Pozdrav vama svima, ovo zapratite, podržite ovaj kanal, Dejan Čup Art, moj i Nadin rad, vidite mi to stalno, non stop, radimo, evo, obilazimo. Nos, ide voda, hladno je, nema jedan. Jako je hladno, vetar duva. Vidite gore, sad ću da vam pokažem, ovo da vam dočaram evo, situaciju. Vidite, evo, vidite gore snijeg. Vidite snijeg gore na planinama. Dakle, mogu i to da vam snimim, da pokazate, da vidite. E, tako. Mislim da ste vidjeli o čemu se radi. Hvala vam što ovo pratite. Dejan Čup Art. Znači, moj i Nadin rad, pratite, zapratite, podržite, pomognite na neki način, ima i račun koji je pokazan. Dakle, može, svako može nešto da pomogne, da uplati. Ovo je humano, ovoliko to je nahraniti to. Životinje, pogledaj koliko spojali samo. Da, da. Nije nama ovo prvi put u toku dana, mi posle ponovo krećemo i to je to. Vidimo se, veliki pozdrav, zdravo, zdravo. Da, da. Toliko veliki pozdrav iz hladnog Valjeva, zdravo, zdravo.